Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan moj vlog na mojom kanalu. I da se na novi vlog, ako si ostavite like, subscribe, zapratite me na Instagramu, bit će negdje ovdje, a bit će delio linku. Hvala puno 180 followersa, često subscribe na YouTube. I da ću sada je trenutno 10 sati. Prošao sam vam pitala da li da snima, vi kontrolšajte moj dan. Govorili ste više bio za posao, da li će biti dan. Biće ovdje, znači tako sam počela snimam, vi kontrolšajte moj dan. Sljedeće pitanje je bilo da kada sam ustala, da li da raspravim krevet, više glasova bilo za da. Tako sad idem da raspravim krevet, snimat ću vam taj leps, pa vidimo se za par minuta u posljednju. Sljedeće što sam Spirić pitao je bilo da li da perim zube plavim i zelenim. Kada tamo to više je bilo za plavi, tako idem da operim zube sa plavi kada tamo to, pa ću vam snimati timelapse. I znači ljudi, glasalo bilo je ovaj kada tamo. I ovo, znači, ovaj uzimamo, hop, ovaj uzimamo, ovaj ostavljamo. Znači sad idem da perim zube, sa ovim kratom, moram kupiti ovaj kratom. Znači ljudi, uskoro ja mislim, sad, kupujem novi telefon, tako će biti bolja kvaliteta. Ako vam se sviđala kvaliteta, ostavite like, zapratite me na Instagramu, ne pišite da vam se sviđala kvaliteta, ali ostavim ovaj telefon da kupim novi. On je uskoro G7, ne znam, vidjet ću, S7, koji mi bude, pišite mi koji je dobar telefon za snimanje videa. Napišite dole komentaru, a ja da vidim, još počitam komentar, odgovorim i ostavim srce. Ajdemo ljudi na ovom videu, jedna 50 lajkova, zato što smo se služili, zato što se vraćam. Znači svake subote će izlaziti video, možda, ja mislim da hoće, svake subote će izlaziti video, ne znam koliko sati, ali spalite taj lajk. Zube. Uzijepala sam zube. Dobro da okrećim. E tako. Vidimo se u mojoj sobi za par. Znači ljudi, evo me. Kao što vidite, sada ne znam što da radim. Da.
Evo, postavim da li da se raspremim. Šans. Šta da obučem? Znači, bit će komplet, na primjer, majice i trenirke. Bit će dva kompleta i šta vi odlučite da obučem, to ću da obučem. Znači, idem sad to ljude uradim. Pa se ja za par minuta šta je više bila glasova. Znači, ljudi više je bila glasova da obučem. Sad ću vam pokazati ovaj komplet, samo sekund. Znači, ljudi, više je bilo glasova za ovaj, nego za ovo. Bit će se ovdje. Znači, idem sad da obučem ovo. Možete da vidite, idem se. Evo, ljudi, obukla sam se. Još samo. Da obučem čarape. Ima ljudi, znači, obukla sam se. Sad razmišljam šta da... Da, znači... Ljudi, pitat ću vas da li idem, ja muti ili naukaći. Pa vam se, idem postati na Instagram, pa vam se ja za par minuta. Znaš šta ste odlučili, idem muti ja, znači idem sad da mutim ja se, spećem da jedem. Biće još anketa, ne brinite se vi, bit će dobar video, zato da spalite lajk, idem do 50 lajkova, znam da to možemo i idem sad mutim sebi jaja. Znači ljudi, ja sad trenim to pečenje jaja, sebi da idem napred da jedem, a sljedeće ću vas pitati da li da pijem sok od naranđe ili... Sljedeće ću pitati da li da pijem sok od naranđe ili da pijem kiselu, znači... Ja sada sve to postavim, znači za jedan minut je bilo ovdje više glasova, ja sada idem da završim jaja pa ću vam pokazati ovdje da sam ispekla, da se uvjerite. Znači ljudi, više glasova je bilo... Dva! Što je spravo kamera? Više bilo glasova za suk od naranđe, tako da sipamo suk od naranđe. Znači, više ima se bilo za ovaj sok. Sljedeće što ću da postavim, jedem ovaj kolač ili da jedem ovaj kolač. Sada tu da postavim, da vas pitam. Spite što je za mene ovo sljedeće. Zato sam u kuhinji. Znači, idem li sada da postavim ono. Mislim dva kolača. Ne stigram... Ako me niste zapratili na Instagram što je čekali, zapratite, bit će igre ovdje. Vidimo što prije 200 followersa. I raspalite like na ovom videu, na ovom vlogu, da idemo do 50 lajkova. Da postavim dva kolača na Instagramu, koji da jedem, pa se javljam za sok. Znači mi šira glasa ono. Sad idem za kolače da postavim, pa vam se javljam. Znači, još više glasova bilo za prvi kolač, tako da idem se da izvadim, pa ću vam pokazati. Eto vidi, ispekla sam sebi jaje. Evo imam. Lijep sok, viljušku i majonezu, ja idem da jedem, pa se ja popijem. Eto znači ljudi, popila sam sok, pojela sam sve, sad idem ovdje da raslanim, pa idem u svoju sobu. Evo ljudi kolač, znači gledala sam sebi kolač, on će bilo više glasova za ovaj kolač negdje ovdje. Idem sada da
pojedem ga, pa idem u sobu, pa vam se javljam. To bi bilo dobro, ako ste uživali, bilo ste like. Idemo do 50 lajkova, zapravo isto bit će gdje ovdje, bit će gdje u linku. Znači ljudi, ne znam više šta da radim. Znači ljudi, sada je 5 i nešto. 5.6. Znači, ne znam više šta da radim, znači završeno je vlog. Ja se nadam da ste vi uživali njima, ako jeste ostavite like, subscribe, zapravite me na Instagramu. Idemo do 50 lajkova, ja znam da to možemo. Mi se idemo naravno video, tada lijep pozdrav i ćao. Znači svake subote novi video, ako ne bude u subotu, odmah znam se ponedjeljak ili nedjeljak. Vidimo se, ljubo, to bi bilo, čao.